Ok, ovo snima 5 sekundi, već je otišlo. Samo da uključim tajmer, da bih uključio tajmer, moram prvo da nađem gde je tajmer. Evo ga tajmer, ovo baš je. Sekund, evo uključujem tajmer. I tu smo. Sve spremno. Dakle, sledeća tema, ovo nije za kolokvijum. Dakle, kolokvijum će da bude posle ovoga. Ovo dolazi za ispit u kolokvijumske zadatke. Dakle, i dalje su izolovani konvertori, još jedan koji ću vam ispričati, Hall Bridge, međutim, sada u subotu on neće biti na kolokvijumu. Dakle, naša tema je Hall Bridge konvertor. Dakle, šta je Hall Bridge konvertor? To je sirotinska verzija Full Bridge konvertora. Ne izgleda ovako. Dakle, ovde imate V-in kao i ranije, i glavna strana njegova su dva prekidača. Evo ih ovde. Neka bude ovaj S1, ne znam kako sam označio u skripti, neka ovaj bude S2, sasvim svejedno kako sam označio u skripti, ne obavezuje mi ni ništa. I ovde ide nastavak. I sad šta je poenta? I dalje hoću da koristim transformator na obe strane, magnetizaciju hoću da koristim na obe strane. Međutim, skupo mi je da imam dva high-side drivera, da imam 4 prekidača. Hoću da svedem na dva prekidača, na jedan high-side driver, i umesto dva prekidača ću da stavim dva kondenzatora. I to će malo da promeni stvari. Dakle, ova dva kondenzatora, koje ću da zovem C1 i C2, će prilično da promene stvari u ovom konvertoru. Pošto S1 gore, neka ovde bude tačka C1 i neka bude center tap verzija, iako može da bude i full bridge verzija. Dakle, može isto kao push-pull, isto kao i full bridge, može da se napravi ispravljač na sekundarnoj strani da bude segrecujem spoj. Ja ću ovde nacrtam center tap, smatrajući da je relativno nizak izlazni napon, te je s toga center tap primjena opravdana. Međutim, ne moramo da se vezujemo samo za to, iste probleme ćemo imati i ako imamo grecu spoj, dakle sve isto kao i kod full bridge konvertora na sekundarnoj strani. Ok, danas ovde ide kalem, induktivnost mu je L, ovde filterski kondenzator, dakle imate L filter na izlazu, ovo je još jedan buck derived konvertor, ovde će biti IC, ovde će biti IL, i ovde naravno moramo da upakujemo IOUT sa izlaznim naponom plus minus VOUT. Za razliku od energetske elektronike 2, gde razmatramo tranzijente, ovde tranzijenata nema, dakle VIN, VOUT smatramo za konstantne napone, i to je ono što će nam bitno olakšati analizu. Diode su D1, D2, čekajte, da označim dole ovo D2, mada mi još uvijek nije jasno gde će da smeta ako je oznaka gore, ali verovatnije da će da smeta nego da neće da smeta, D2, ovde će biti i D1, ovde će biti i D2, ovde neka ide N, ovde neka ide N. Ok, to je to. I tu smo sad. Dakle, šta je rešavao Hall Bridge konvertor? Izbacivo je dva prekidača, onda imali smo da ne treba nam još jedan high-side driver, dakle dva prekidača i jedan high-side driver i da napad. Međutim, možemo da vozimo jezgro simetrično, od jednog zasićenja do drugog zasićenja. Ima još jedna prednost, a to je neću mnogo morati da se sekiram oko simetriranja. To ćemo sada da proučimo zašto. Dakle, ne treba mi current mode kontrola, ne treba precizno da kontrolišem šta se događa sa magnetizacijom i induktivnošću. Naravno, bit će nekih problema oko toga ako postoje značajne asimetrije, međutim, ovo je na asimetrije otpornije nego full bridge konvertor. Hall bridge konvertor vam je onako za masovnu proizvodnju. Dakle, gde imate uštedu koja vam je u dva prekidača i u jednom high-side driveru kao značajna. Dakle, bilo šta što je vezano za osvetljenje, što ide u stotinama hiljada primeraka, je potencijalni kandidat za Hall bridge konvertor. Da, još jednu stvar sam zaboravio, sa rasetnim induktivnostima nema problema, jer su oba prekidača sa antiparalelnim diodama. Prema tome, nema prekidanja na golu žicu. Kako god da je postojala rasetna induktivnost, bilo od gornjeg, bilo od donjeg prekidača, za razliku od full bridge konvertora, sad ću da nacrtam, kada isključite oba prekidača, bilo kakva struja rasetne induktivnosti L sigma, pozitivna ili negativna, može da ide. Dakle, ovde, ako je IL sigma veće od nula, a ovde, ako je IL sigma manje od nula. Dakle, u bilo kojoj varijanti, neka od antiparalelnih dioda će da vam odradi snabovanje i nemate što da se sekirate oko podešavanja snabera. Naravno, ako su tu velike induktivnosti, morate malo da pritegnete liniju, morate malo da zasnabujete, međutim, to su ipak sekundarni efekti. Dakle, glavna
Glavni efekt rasvetne induktivnosti je kompenzovan ovim antiparalelnim diodama. Dakle, S1 i S2 imaju svoje antiparalelne diode koje se podrazumevaju, jer gde još i njih da crtamo ovde na šaku. Dakle, to smo završili. I sad, šta imate ovde novo? Sekundar je potpuno isti. Dakle, imate center tap ispravljač, njega smo radili kod full bridge-a, kod push-pull-a, radili ste ga na analognoj elektronici, no big deal. Mogli ste staviti grece u spoj, to sam vam već rekao, dakle, ništa se neće primeriti. Šta je problem? C1, C2, S1, S2. Baš. I sad treba da razrešimo prvo pitanje koliki je ovaj napon VX. Tu moramo da imamo u vidu da ovde postoji magnetizacijona induktivnost koja uzgradi ne postoji. Dakle, ovde će biti ILM, to će biti LM. I ta magnetizacijona induktivnost će nam igrati prilično važnu ulogu u svim problemima koji se tiču napona na C1 i C2. Naravno, po nekim knjigama možete da nađete maksimalnu diodsku stvar koja kaže ovako, C1 je jednako C2, pa ako je to tako, onda je VX jednako 1/2 VIN. To možete da zaboravite, jer ako vi stavite ovde jedan kondenzator C i ovde stavite drugi kondenzator C i to zakačite na nekakav jednosmerni napon, VIN, i nadate se da će vam ovde biti jednaki naponi, dakle VIN pola i VIN pola, to možete da zaboravite. Zašto? Zato što oni imaju različite struje curenja, ovaj i ovaj. I onda kakva god da je mala minimalna razlika u strujama curenja, jedan od njih će da pokupi ceo VIN, a drugi neće da pokupi ništa. I to je ono što je ogroman problem. Inače, taj problem je ovaj moj drug Johan Kola, što predaje ETH Cirih sa svojim drugom iz škole, Hansom Mertlom, koji predaje energetsku elektroniku u Beču, za Bečki GSP, gradsko saobraćajno preduzeće, su radili ovo šeramanje i oni imaju posebno kolo koje se vezuje paralelno kondenzatorima koje sa najmanjom mogućom disipacijom šeruje napone na kondenzatorima, dakle deli ih na dva jednaka napona. Dakle, ideja rednog vezivanja kondenzatora može da postoji samo u tome da podelite napone njima. E sad, šta se radi u praksi u ovakvim situacijama kada treba samo struju curenja da balansirate, stavite otpornike. Međutim, to nije mnogo zgodno rješenje jer ima disipaciju. Ovde, naravno, nećete da stavljate otpornike jer nije ni potrebno, nešto drugo će da odredi da je VX u suštini 1/2 VIN. Ali ne razdelnik napona. Taj kapacitivni razdelnik napona za DC ne služi ničemu, to su dve otvorene veze i tu idiotariju nemojte da prihvatate kao argument. Dakle, ajde, nekada davno je bio cilj, to je u automatici bio cilj, da se što je moguće više mistifikuje. Ja mislim da je posao profesora da stvari demistifikuju, dakle, nema potrebe sada da mistifikujemo to, nego da razrešimo šta je to što će sigurno da mi obezbedi da je VX tu negde oko 1/2 VIN. Da bih ušao u to, prvo što moram da uradim jeste da definišem kako mi ide uključenje S1 i S2. I evo ovako. Ovde će da bude S1, a ovde, jesam onda prebacio pola, jesam, prebacio sam pola. Ajde malo da skratim, mada nisam siguran da će to ostati, moguće da ću ponovo brisati i ponovo crtati, kada budem crtao finalne dijagrame, S1 i neka ovde bude S2, evo ga. Ovde neka ide vreme TT i oni me interesuju. Ovako će da ide TS, ovako na pola će da ide TS pola, TS pola. I ovde ću da uključim S1 i to S1 ću da uključim tokom nekog vremenskog intervala koji će da bude, evo da ga označim ovako, D1TS. Ok? To je D1TS. A onda ću da uključim S2 sa idejom da on bude uključen isto trajanje, međutim neće baš da bude identično, nego će iz razloga malih asimetrija, evo da završimo to, dakle, da bude, ja ću sada radi analize da ga označim različito, inače bih ga označavao isto D2TS. Cilj nam je da je D1 jednako D2. Međutim, mnogo toga je nama cilj, pa ne možemo da ostvarimo. Neka mala razlika može da postoji. Kako ide uključenje? Pa sa interleavingom, dakle, jedan fazno kasni u odnosu na drugi za 1/2 perioda. Kakva kola služe za uključenje za ovakvu pobudu prekidača? Potpuno ista kao za full bridge, potpuno ista kao za push-pull. Dakle, onaj UC, opet ja pišem unapred, UC3846 ili 2846, dakle UC3846 ili UC3806, neki od tih čipova će da vam radi posao i da vam generiše ovo.
U krajnjoj liniji možete i vi to diskretno da napravite, međutim nema potrebe. Dakle, cene čipova za energetsku elektroniku su sračunate tako da vas malko manje koštaju nego da ste vi to napravili diskretno, a pritom je bolje napravljeno, upakovano lepo, pa nemate šta da se sekirate. Dakle, skupi su ti čipovi, ali bez obzira na to, rade posao i sa takvim čipom ćete da generišete signale za S1S2. Ok. I sad što ovde imamo od šlajfnje? Ja ću ovde da izvučem prvu šlajfnju, dakle da označim. To će biti šlajfna 1, šlajfna 2, ili kako već hoćete to da zovete, nađete neki adekvatan srpski termin, ali naši na veću bi se odmah zakačili kako se to kaže zvanično na srpskom jeziku. Ovde će biti šlajfna 3 i ovde će biti šlajfna 4. Ok. I što mi interesuje? Mi interesuje sada da vidim šta se događa ovde u konverteru, šta se događa sa MDX-om, C1, C2, kakve su njihove struje, u zavisnosti od stanja prekidača. Vaše. Dakle, ovde će biti stanje. To stanje prekidača je definisano šlajfom. Okay? Ja ću ovde napišem šta je sa S1, ovde ću napišem šta je sa S2, ovde ću napišem šta je sa D1, ovde ću napišem šta je sa D2. Onako usput ću da napišem šta je sa VLM, i ovako ću usput da napišem, čekajte, dobro mi je prostor ovde, šta je sa VL? Za VL mi treba malo više mesta. I to je otprilike to za početak. Posle ćemo da dopunimo to sa još nečim, a to nešto, ajde da ne pogađam sad, da vidjet ćemo šta nam treba kasnije, da ne improvizujem sad i da ne prepisujem sa skripte svaki put kad nešto novo pričam onako iz glave, ispadne inovativno i upotrebljivo. Čekajte, da li ovde svetlo valja ništa? Sve pitanje da ćete imati fliker ili nećete da imate fliker. A, imate fliker. E sad, da li vas nervira više fliker ili vas nervira loše svetlo, to je pitanje, vidjet ćemo. Ok, stanje. Aha. Nije dobro. Zašto nije dobro? Sad me baš nervira pa ću da ispišem sve ponovo. Dakle, ovako. Stanje. Ovo će da bude T, dakle vreme. Onda će ovde da bude S1, ovde će da bude S2, ovde će da bude D1, ovde će da bude D2, ovde će da bude VLM, ovde će da bude VL. I šta mi još treba, bit će mi potrebna struja primara. Dakle, ono što može da se meri, to je ova struja ovde, koja će da se zove struja primara. Ajde, nju mogu isto da napišem kao IP, pa ćemo poslije da filozofiramo oko nje i time mislim da sam pokrio šta treba. Stanje, postoji jedna, prva šlajfna, dva, tri, četiri. Ok? 1, 2, 3 i da podvučemo crnom 4. Tako. Baš. Stanje. To smo završili. T 0 manje jednako T manje od D1 TS. 2 T1 TS manje jednako T manje od TS pola. 3 TS pola manje jednako T manje od TS pola plus D2 TS. I ovo četvrto je TS pola plus D2 TS manje od T manje jednako T manje od TS. Ok, to je to. Fantastično. Okay. Kao što vidite, već sam probio gabarit, pa pošto sam probio gabarit, da pomerim ovo. Ajde, idemo iz treće, da li ćemo da uspemo. Dakle, evo ga ovako, T. Kad sam napisao T, evo pravi razlog zašto sam brisao. Delta T. Ovo traje D1 TS. Ovo traje jedna polovina minus D1 puta TS. Ovo traje D2 TS. Ovo traje jedna polovina minus D2 puta TS. Izvučemo vertikalu. Ok, to je to. Šta je bilo posle toga? Posle toga je bilo stanje prekidača. Evo ih ovde, S1, S2, D1, D2, a ovde D1 može da bude veće. Onda mi sigurno treba VLM, i to VLM će biti relativno kratko, prema tome da odvojim manje prostora. Vidite kako ambicija raste, kako tabela raste. Dakle, VLM, onda će mi malo više biti potrebno za VL i onda će mi ovde negde biti struja primara. Polako. Dakle, S1, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0.
nula, ovdje je nula, jedna nula. Odakle ja to znam? Pročitao sam odatle. E sad šta se događa sa D1, D2? Ja sam pretpostavio da kad D1, D2 nisu duty ratios D1, D2, nego su sa capital, to su imena dioda D1 i D2, kad koje vodi. Ja sam pretpostavio continuous conduction mode, da nisam rekao, odnosno da je IL strogo veće od nule za svako T. Ok, to smo pretpostavili. Ako je to tako, bar jedna od dioda mora da vodi. Koja dioda će da vodi? Ok, prva stvar, ako imam napon koji je V-in, koji sam doveo preko S1. Ovo je ovde napon VX, imate prilično razloga da pretpostavite da će biti negde između V-in i nula. Ako je tako, kad uključite S1, taj napon je pozitivan. Pozitivan napon dođe ovde, vodi vam dioda D1, ne vodi vam dioda D2. Isto tako, u stanju 3, dioda D1 neće da vodi, dioda D2 će da vodi. Potpuno ista priča koju smo imali kod push-pulla i kod full-bridge-a, samo pretpostavljam da vam je do sada izgrađena intuicija i da razumete kako stvari izgledaju, tako da nema potrebe da ponavljam sve ponovo, da pišem gde su kakvi naponi. Dakle, bar jedna od dioda mora da vodi. Ako imate bilo kakav definisan napon, bilo pozitivan, bilo negativan, jedna od njih će da vodi. Ako vam je napon ovde pozitivan, vodi D1. Ako vam je napon negativan, vodi će vam D2. I to sam ja ovde upisao. Pretpostavio sam da je Vx između nule i Vin, prema tome prekidač koji je uključen vam definiše polaritet napona na primjeru transformatora. Postavlja se pitanje šta se događa kada raskačete oba prekidača. Kada raskačete oba prekidača, struja primjera je jednaka nula. Struja magnetizacije je next to nothing u odnosu na ovu struju nije. Prema tome nju neću da razmatram uopšte, kao da ne postoji. Ako je tako, amper navojci ovde moraju da se poravnaju. Zato moraju da vode i jedna i druga dioda, da ono što amper navojaka pravi ide 1, to da odmota nazad ide 2. Prema tome, ovdje 1, 1, 1, 1. Ok, to je to. I uvek vam u bilo kojoj varijanti dva poluprovodnička elementa, dva prekidačka elementa vode. To je to. Dakle, bilo dve diode, bilo jedan prekidač, jedna dioda. To smo završili. Vela, uključen je D1TS, uključen je S1. Uključen je S1. Koliko je VLR? Vin minus Vx. Kad vode obe diode 0. Kad vode obe diode 0. Kada je uključen S2, samo minus Vx. I dobro sam procenio potreban spen. VL. Ako je 0, to je minus Vout. Minus Vout. Dakle, ako je transformator u šusu. E sad, ako imam ovde S1 da je uključen, znači imam Vin minus Vx puta N, znači bit će N Vin minus Vx minus Vout. Knap. A u drugom slučaju će biti, kada je uključen S2, dakle šta mi je na primaru? Na primaru mi je minus Vx, je li tako? Ovde će to da se ispravi pa će biti Vx, bit će N Vx minus Vout. N ne smete da zaboravite zbog prenosnog odnosa. Ok, to je to. I sad puno toga možemo da vidimo već sada. Šta znači puno toga? Puno toga znači, kaže ovako, koliko ovo traje D1 TS? Znači D1 TS puta Vin minus Vx, pa onda imam D2 TS plus D2 TS, što množi minus Vx, je jednako 0. TS i TS će naravno da se skrate, onda imam da je D1 Vin, pa onda ide minus Vx, što množi D1, a ovde ima minus D2 Vx, znači plus D2, jednako 0. Odakle vam je Vx jednako D1 sa D1 plus D2 puta Vin. I to mi je rekao volt-second balans na magnetizacijonu induktivnosti u continuous conduction modu. Pazite ovo. Volt-second balans na magnetizacijonu induktivnosti je ono što mi je rekao koliko je Vx. Nikakvi razdelnici napona, niko me nije pitao koliko je C1, niko me nije pitao koliko je C2. Mora da bude takav napon zbog volt-second balansa. Dosta važan rezultat, dosta vredan rezultat i došao sa neočekivane strane, od strane prekidača. Dakle, D1 i D2 vam balansiraju, određuju koliki je napon Vx.
U slučaju da je d1 jednako d2, što je jednako d, u tom slučaju imate da je vx jednako 1 polovina vi. To je ono što vam po knjigama piše zato što su kondenzatori jednaki. Kondenzatori uopšte ne moraju da budu jednaki. Ja ništa nisam pomenuo kondenzatora ovde, nisam pomenuo njihove kapacitivnosti. Samo sam se bavio time da oni drže nekakav napon na svojim krajevima koji je manje više konstantan i sa tim manje više konstantnim naponom sam preko volt second balansa na magnetizacijom induktivnosti, to je ovo ovde dole, izveo koliki je napon Vx. Dobar rezultat. Ok. E sad ide teži deo priče gde su se spoticali neki koji su nekad čak i bili asistenti na ovom predmetu, ali srećom više nisu. Dakle, treba da vidimo šta se događa sa strujom primara. Jer ono što znate, pazite, ova struja primara ide u C1 i C2. Imate da je i C1 srednje jednako 0. Da je i C2 srednje jednako 0. A koliko je IP? IP vam je jednako, evo ovako, neka ovo bude i C1, neka ovo bude i C2. IP je jednako i C2 minus, je li tako, i C1. Jeste. I C1 plus IP treba da daju i C2, znači i C2 minus i C1. Znači, IP srednji je jednako IC2 srednji minus IC1 srednji, što je jednako 0 minus 0, što je naravno očekivano 0. Prema tome, IP srednji mora da bude jednako 0. Super. Koliko je to IP srednji? Ovako. Prva stvar, za određivanje IP srednji, ja ću da uradim sitno prevaru. Ja ću da kažem ovako. Baš mi briga koliko je Ripple i ja. Ja ću da kažem da je small ripple approximation sada na snazi. Small ripple approximation. I kažem da je i... Pardon. Ovako. Kažem da je i l jednako velikom i l. Ok? Dakle, to DC komponent. To veliko i l će da bude usput jednako i out, a ova jednakost je ampere second balance, on si na ovom kondenzatoru. Dakle, srednja vrednost ovde mora da prođe ovde ili srednja vrednost na dole jednaka nula. To je to. Ok. Dobro. To je celo stvar. E sad šta imam dalje? Imam ovde struju primara idealnog transformatora. I, P, I, T. To je moja omiljena oznaka za struju primara idealnog transformatora. Dakle, ovo je bila prva digresija koja kaže small ripple aproksimacija. Druga digresija kaže karakteristika elementa idealnog transformatora. I ono kaže ovako, da je 1 puta i pit, znači plus je ulazi u tačku, minus n ide 1, minus n ide 1, plus n ide 2, to već znamo na pamet, zato što ovo jedno izlazi iz tačke, ovo izlazi iz metačke, jednako. Odatle mi je i pit, struja primara idealnog transformatora, jednaka n i d1 minus i d2. Ok? Nećemo to sada da ramimo, nego ćemo sve ovo da uramimo. E sad šta nam Bog da koliko imamo prostora ovde? I p... Nema se. No big deal. Kao što vidite, neću da dodam nikakve nove promenjive. Šta je sa sledeća stvar? Šta može da bude ide 1 minus ide 2? To je dosta zanimljivo pitanje. Hajde da vidimo ovako. Imamo nekoliko stvari. Nekoliko mogućih situacija. Koliko je IP? Kada ne vodi prekidač S1, kad ne vodi prekidač S2. Koliko je IP? IP teče ovde. IP teče ovde. IP. Kirchhoffov zakon za struje za snopove je ovde. Prema tome, kad ne vode ovog prekidača, struja IP je na nulu. Dakle, prekidači ne vode, njihove antiparalelne diode uglavnom neće da vode samo rasipnu induktivnost, što smatram da je jako brzo će da se isprazni. Prema tome, kad vode obe diode, struja primara je nula, struja primara je nula. Ok? Dobro. Dakle, šta mi je ostalo? Ostalo mi je da pokrijem dva stanja kada mi vodi jedna od dioda. A kada ta dioda vodi, ona vodi struju kalemu. I šta će da bude u... Da, da, još nešto. IP srednje jednako nuli, to smo zaključili, ali znam da je IP jednako IP evoga, ILM, ILM, i onda još bude plus IP, plus IP, IP. E da. Sad
Sledeća stvar koja je tu važna jeste, ja sam pretpostavio small ripple aproksimaciju. A small ripple aproksimacija je bila primenjena na struju Kalmana L. Ako sam na nju primenio small ripple aproksimaciju, ja ću istu takvu small ripple aproksimaciju da primenim na struju magnetizacione induktivnosti. Ovo se malo čudi, međutim, posle malo razmišljanja će vam biti jasno da je to vrlo smisleno. Jer vam je ripple te struje jako mali, manji sigurno od ripla Kalmana. Jer ovo je mala induktivnost, relativno mala, ona ima energy storage, ova nema energy storage, to je velika induktivnost. Prema tome, ja ću kažem da je ILM jednako velikom ILM. I mi ćemo da se nadamo da je to ILM jednako nuli, to nam je želja. Međutim, možda i neće biti jednako nuli, vidjet ćemo to malo kasnije. Kod push-pulla i kod full bridge-a imali smo da je veliko ILM, srednja vrednost struje magnetizacije zaista je jednaka nuli. I ovde nam je to prilično cilj. Koliko god moguće je manje, koliko god je moguće da smanjimo ILM jednostavnu komponentu, struje magnetizacije, tim bolje, tim više može neizmenična komponenta da se šeta od jednog zasićenja do drugog zasićenja. Ok, dakle sad small ripple aproksimacija mi kaže da je ILM jednako ILM. To znači da će ovde IP da se sastoji iz komponente, gde on piše gde je IP? IP sam napisao negde da je jednako, da je IP jednako, IP jednako, evo, ovde sam napisao da je IP jednako ILM plus IP. Dakle, kada nije jednako nuli struja primara, onda ona se sastoji iz komponente koja se zove ILM i komponente koja se sastoji ILM. I komponenta druga je IP. Šta je IP? Struja primara idealnog transformatora koja negde piše, evo je ovde. Ona je N, pa onda ID1 minus ID2, vaši. Šta imamo dalje? Imamo ovako. U slučaju da vodi dioda D1, ako vodi dioda D1, to je ovaj slučaj, tada imam da je ID1 jednako IL. Znači imam da je IP jednako NIL plus NIL. Dakle, ovde mi ide IL kroz diodu D1, pravi N puta IL amper naveka, to izlazi iz tačke, ovde mora da ulazi N puta IL. U preostalom slučaju, struja IL, ali veliko IL, prolazi kroz diodu D2. Pravi amper navojke u smeru ulaze u tačku, ovde mora struja da izlazi iz tačke, odnosno ID2 je jednako velikom IL, znači bit će minus N IL. Minus, ups, ne ovde, nego ovde minus N IL. Tipična računska greška, pobrkate vrstu i kolonu u tabeli gde piše. E, ovo je bilo dosta važno. I sad mislim da sam završio sve. Mislio sam da vam stavim strunu magnetizaciju u posebnu kolonu, ali to je prilično nemaštovito i neduhovito, zato što je ono uvek konstantno. Dakle, to je ono što me interesuje, srednja vrednost strune magnetizacije. Ok, gde smo sada? Sada smo na važnom mestu, koje kaže koliko je IP srednje. IP srednje, IP srednje. Mogu li ovde da napišem? IP srednje je jednako. 1 sa TS. Što množi? D1 TS, a to D1 TS množi ovu struju. ILM, ILM, plus NIL, plus NIL. Zatvorim zapetu, pa onda ide plus. Plus. D2 TS, što množi? Ovo ovde traje D2 TS, piše ovde. ILM minus ILM, minus zatvorim zagrad i još jednom zatvorim zagrad. Ja sad ću da doručim stolicu, you would excuse me for that. Dobio sam primetku da sitno pišem, verujte mi, ja bih najradije pisao krupno kad bi imao krupnu tablu. Kakva tabla, takva je slova, nemojte meni da se žalite, da imam pristojnu učionicu sa pristojnim osvetljenjem, gde mogu pristojno da snimam, ovo bi sve bilo pristojnije. TS i TS se skrati i TS se skrati. Znači, IP srednje je jedno. D1 i LM plus N D1 i L plus D2 i LM minus N i L. I ta srednja vrednost je jednaka. Šta ću da ovde da vidim? Pazite, ovde je bitno da vidite gde je ILM, dakle da ga distinguish from IL. Okay. Ima li ovde N i L, aha, N D2 i L. Čekajte da dopunim to. D2 sam zaboravio jer sam mislio opet malo napred, pa nisam završio do kraja. Dakle, N, D2,
D2 veliko i L i to je jednako. Gde smo sada? Sad kažem ovako. Mene interesuje koliko je ILM. Dakle, ILM, da se zaprljah ovim, ILM je moja nepoznata. Dakle, kolika je struja magnetizacije? IL nije I out. Dakle, ovo IL znam koliko je, znam šta. Ono što me zanima jeste kolika je struja magnetizacije. Ajde da vidimo to. Dakle, imam da je D1 plus D2 što množi ILM jednako. Aha. Imam IL što množi D1 plus D2, ali D1 minus D2, ali to ćemo da prebacimo na drugu stranu. Pa pošto prebacujemo na drugu stranu, bit će N IL, to smo već prebacili. D1 će doći sa minusom, D2 sa plusom. Znači, D2 minus D1. Ok? D1 je prešlo tamo. Odakle je vaše ILM, i to je važan i velik rezultat, jednako. N D2 minus D1 sa D1 plus D2 puta veliko IL. Ovo je fantastično važan rezultat. Zašto je to važan rezultat? Zato što u slučaju da vam je D2 zaista jednako D1, dobijete da je jednosmerna komponenta struje magnetizacione induktivnosti jednaka nuli. Što je upravo ono što ste hteli. Dakle, ovo je bio naš cilj. A ako vam se malo maše D1 i D2, onda ćete imati nekakvu struju magnetizacione induktivnosti. Ali ako vam se maše kod full bridge-a i kod push-pull-a D1 i D2, tada imate srednju vrednost napona na magnetizacionu induktivnost. I ono što vam drži balans je parazitna otpornost. Jer ta parazitna otpornost će da vam ograniči struju magnetizacije. Što je teško, što nije baš zgodno, jer može da bude velika ta struja za male razlike od duty-ratio. A ovde, no bi bilo. Dakle, koliko god da ste omašili, tačno znate i ustalit će se na tome, u ustaljenom stanju ćete imati koliko je ILM. Dakle, male razlike neće da naprave ništa značajno. Ako se oni razlikuju, ne znam, ja par 1%, taj 1% neće značajno da vam poremeti struju magnetizacione induktivnosti. Ovo je po meni jako važan rezultat. Dakle, šta treba da znate? Treba da znate da je Vx jednako 1/2 Vn u optimalnom slučaju i da je u optimalnom slučaju, dakle, ovo je važno, ako vam je D1 jednako D2 i kako se to izvodi, i ako je D1 jednako D2, da je ILM jednako 0. Sad imamo već dosta dobre rezultate. Međutim, ima još nešto što će nam biti potrebno, a to je IIM. I to IIM teško zbunjuje ljude. Da vidimo šta, iz čega se to IIM sastoji. IPIT. Ne treba mi IPIT, treba mi IP, struja primara. Kad je uključen S1, imamo ovde i S1, da je jednako IP. Kad je uključen S2, baš me briga, neće da mi uči IIM. Dakle, ja imam da mi je IIM jednako, čekajte, ovde da napišem, da je IIM, to ću posle da obrišem, IIM je jednako, i S1 plus IC1, i S1 plus IC1, ili da je IIM jednako i S2 plus IC2. Dakle, to smo završili. Dakle, to su dve stvari. Ja sad, kako god da okrenem, da bih izračunao IIM, moram da izračunam struju kondenzatora. Da bih izračunao struju kondenzatora, moram nešto više da znam o tim kondenzatorima, a ja u principu o njima do sada nisam rekao ništa. Rekao sam da su dovoljno veliki, da drže ove Vx2 konstanta praktično, da nema nikakav značaj ripa. Other than that, ja nisam ništa pomenuo vezano za te kondenzatore. E, sad ću da pomenu. Prva stvar, šta ja imam da znam kako izgleda? Pretpostavimo sada da mi je duty ratio, dakle za sada pretpostavljamo to, dakle da mi je D1 jednako D2, što je jednako D. Čisto da izvršimo brzu analizu, da shvatimo šta se događa u kolu. Ako je to tako, onda mi je ILM jednako 0. Čak i ako nije jednako tome, to ILM neće da bude bog zna šta, a to mi neće biti važno. To znači da struja primara, IP, je u prvom segmentu, dakle, za 1, N i L. Pa onda u drugom segmentu 0. Pa onda u trećem segmentu je minus N i L. I u četvrtom segmentu je 0. Dakle, to mi je struja primara.
Dakle, ja struju primjera znam. That was my point. Ja znam kako je ta struja. Dakle, ja znam struju i ja znam napad. I kako je moje kolo koje mi određuje IC1 i IC2? IC1 je jednako znak pitanja i IC2 je jednako znak pitanja. Dakle, to su pitanja na koje treba da dam odgovor. Ja ovdje imam vein koji ću da napišem malim slovom, vidjet ćete malo kasnije zašto. Ovdje imam kondenzator C1, ovdje imam kondenzator C2. Ovdje će biti IC1, jesam ih tako označio, jesam, ovdje će biti IC2. I struja primjera idealnog transformatora kakva je upucava se u Vx. Dakle, ovdje će biti Vx koji će biti malo slovo i ovdje ću da upucavam struju IP. What is my point? My point sa ovim ovdje jeste da ja znam koliko je IP. Dakle, u zavisnosti od segmenta ja znam koliko je IP. Znam kako je Vx. Šta mene zanima? Mene zanima IC1 i IC2. Koliko je IC1? IC1 je jednako C1 dvc1 po dt. A IC2 je jednako C2 dvc2 po dt. Super. Šta smo mi pretpostavili do sada? Do sada smo pretpostavili da su vc1 i vc2 konstantni, jer sam pretpostavio da je vx konstantno. Pa ako je vx konstantno, vm konstantno, solid gone, ti izvodi su nula. Ali da bi bili nula, ovdje sam morao da stavim beskonačne kondenzatore. Prima tu imam beskonačno puta nula slučaj. Iz karakteristika elemenata baš i neću da odredim bog zna šta. Dobro, dakle to mi je potencijalni problem. Ali, ajde da vidimo malo da release the assumptions, da kažem da znam koliko je Vin, da znam koliko je IP i kako mogu da odredim IC1 i IC2. Odgovor jedan je superpozicija. Pošto je kolo linearno. Kaže ovako, ovdje imam Vin. Ovdje imam C1. Ovdje imam C2. Aha, super. I za ovo prvo kolo, IC1 je jednako IC2. Super. A imam da mi je Vin jednako VC1 plus VC2. Što će reći da mi je... Dobro, to je to, to je to. IC1 je jednako IC2. To znači da mi je C1 dvc1 po dt jednako C2 dvc2 po dt. A što imam iz prve jednačine? Iz prve jednačine imam da je dvc1 po dt plus dvc2 po dt jednako dvin po dt. I kako izgleda sada sistem jednačina? Sistem jednačina izgleda ovako. Dakle, čekajte malo sada da ja to napišem ovde. Dakle, bit će dvc1 po dt plus dvc2 po dt, da je jednako dvin po dt i da je c1 dvc1 po dt plus, pardon, ne plus, nego minus c2 dvc2 po dt minus c2 dvc2 po dt da bude jednako 0. To znači da mi je dvc2 po dt, to mogu lepše da izvučem iz ove jednačine, jednako c1 sa c2 dvc1 po dt. Ok, podelio sam sa c2, onda to uzmem i plug-in gore, i kad plug-in gore dobijem da je 1 plus c1 sa c2 dvc1 po dt jednako dvin po dt. Odnosno da je dvc1 po dt jednako. E sad ovo malo da sredimo. Gore će doći c2, a dole će doći c2 plus c1. Dakle, proširio sam ovo c2 sa c2 i onda sam to reciprocisao. c1 plus c2, dobro, dobro, to je to. c2 gore puta dvin po dt. Odnosno, kad to pomnožim sa C1, dobit ću da je IC1 jednako C1 dvc1 po dt, što
što je jednako C1, C2, sa C2 plus C1, dv in u dt. Dakle, dobismo prvu komponentu struje i C1. Ta komponenta potiče od promene ulaznog napona. Ali zašto sam ja to radio kada promene ulaznog napona nema? Aha. To da nema promene ulaznog napona se zove wishful thinking. Dakle, to vi se nadate da nemate promene. Kad uzmete i zakačite strujnu sondu, i tekako ćete da vidite tu promenu. Jer se ta promena baš ovde vidi jer je diferencirana. Uvek vam diferenciranje više frekvencije podigne na gore. Dakle, to je IC1. IC1, dakle, šta je ovo fizička dimenzija, kapacitivnost, jeste, to je uvek. Ne, dobro. Sljedeći korak je da nađemo koliko je IC2. Pa IC2 je isto što i IC1. Dakle, to ću da uzmem i da samo dopunim ovde. Dakle, neka bude da je IC1 jednako IC2, jer smo od toga počeli. Dakle, ovde. Tako. IC1, da ne bude ovde IC1, nego neka bude jednako C2. I ovo je prva komponenta. U slučaju da vam je dv in po dt jednako nuli, ta komponenta je jednaka nuli. Dakle, za dv in po dt jednako nuli, IC1 jednako IC2, što je jednako nuli. Vodite računa da vam je ovo samo prva komponenta. Ja bi sad to trebalo da označim kao prva komponenta ili kao nešto tako. Ok? To je prvi deo priče. My point. Šta je ovo C2 sa C1 plus C2? Pa to je redna veza kapacitivnosti. Mogli smo i na taj način da uradimo. Kaže, čekaj, ovo dva kondenzatora su jedan kondenzator, oni šeruju istu struju i samo smo sada to izveli, ništa drugo. Ali sam hteo jednom da vam to izvedem, da prođete kroz taj račun da bi imali puno razumevanja. Sledeća stvar je sledeće kolo. A sledeće kolo, čekajte ovako, ovo mi više ne treba. Ja sam napisao prvo rešenje. Prva komponenta izgleda ovako. Prvo, kaže IC1 jednako IC2, što je jednako C1, C2, sa C1 plus C2, dv in po dt. To je prva komponenta. Zanima me druga komponenta. Druga komponenta potiče od IP. Ok? I dalje radimo superpoziciju. Samo sada je superpozicija na drugom kolu. To drugo kolo izgleda, sad ću vam pokažem kako. Ima IP i dva kondenzatora. Ima li pitanja dok brišem tablu, jer imam još 3 minuta, to mora da ide. Pitanja, brišemo tablu. Ali moram ovo da završim, jer stvarno bez veze, ovo je više nego jednostavno sada. Okay. Šta kaže superpozicija? Superpozicija kaže, aha, imamo ovako, C2. Pa u taj C2 upucavam struju IP, koju znam, struja primjera. Pa onda imam C1. A taj C1, pošto mi je ovo postao šus, će da ide ovako. Dakle, ovde će da bude IC2, kako ide, a ovo sam uzemljio, pa će mi C1 ići na gore, IC1, i ovde će biti C1. Plus, minus, ovako ide mi C1, a ovako ide, čekaj, kako to da označim, plus, minus, ovako, VC2. Da označimo to lepo. Gde god pišete oznake, na maloj tabli nema sreće, dakle, ovde će biti VC2, a ovde ćemo da označimo C2. A? Super. Šta mene zanima, koliko je IC1, koliko je IC2? Šta je ovo? Pa ovo je strujni razdel. Dakle, ja mogu sad opet da vam pišem jednačine kao što sam pisao prošli put, ali mogu da uzmem i da primenim gotovo rešenje za strujni razdelnik. Šta će da kaže strujni razdelnik? Strujni razdelnik će da kaže ovako, da je IC2, ajde da počnemo od IC2. IC2 je... Ok, neću. Uradit ću kompletno kako treba, pa koliko god da traje, da traje. Dakle, ovako. Šta imam? Imam prvo da ova IP ide na C1 i C2 u paralelu. Prema tome, VC2 će da bude jednako minus VC1, što je jednako... nećemo to tako, nego ćemo da uradimo opet nešto drugo. Dakle, ne dopada mi se ni ovaj pristup rješavanja problema. Uradit ćemo sledeće, da je IP
jednako IC2 minus IC1. Što je jednako? Koliko je IC2? IC2 je C2 dVC2 po dt. A koliko je IC1? Dakle, to će biti minus C1 dVC1 po dt. Vi imate da mi ovo ovde nekakav pomoćni napoj, neću da ga označim Vx. Okay. On se zapravo i zove Vx na kraju ovoga ovde. Dakle, imam da je Vc2 jednako Vx i da je Vc1 jednako minus Vx. I zbog ovoga sa Vx-om sam i radio celu stvar i pisao celo izvođenje. To znači da je ovo jednako C2 dVx po dt. Pa sad imam minus vx, aha, plus c1 dvx po dt. Što je jednako? Što je jednako? C1 plus c2 dvx po dt. Dakle, to vam je stvoj primjer. Sljedeća stvar. Gde vam je c1? I c1 vam je jednako. I c1 je jednako, samo c1. Bolje da napišemo minus IC1. Minus IC1 je jednako C1 dvx po dt. Okay. Koliko je dvx po dt? Dvx po dt, dvx po dt vam je jednako IP kroz C1 plus C2. Prema tome, gde smo? Imamo da je minus IC1 jednako C1 sa C1 plus C2, tako, puta dobro, IP. A da je IC2 jednako. IC2 je jednako C2 dvx po dt. Dakle, to će biti C2 sa C1 plus C2 puta IP. Ok? Evo ih ove struje. Šta ide dalje? C1 i C2, da ćete njih da pogodite uvek, nećete moći da ih pogodite. Dakle, oni će uvijek biti malkice različiti. Ali ajde sada za teoriju, za crtanje dijagrama na tabli, da kažemo da je C1 jednako C2, hipotetički. U tom slučaju je i C1 jednako minus 1 polovina IP, a i C2 jednako 1 polovina IP. I to će nam biti potrebno kasnije. A inače ćemo da koristimo malko izmenjene jednačine, a te malko izmenjene jednačine kažu ovako, da je ovde IC1 jednako minus C1, i to je to. Dakle, samo sam prebacio minus da imamo gotovu formu. I sad, šta to znači? To znači u ovom slučaju, gde sam ja to pisao negde, gde mi je kolika struja i tako dalje i tako dalje, gde sam ja pisao da mi je... Aha, drugi slučaj, evo ga, čekajte da napišemo to, IC1 je jednako minus C1 sa C1 plus C2 IP i da je IC2 jednako C2 sa C1 plus C2 IP. I kad saberete te struje, dobijete kako vam stvarno izgledaju struje kondenzatora C1 i C2. A ti stvarni zbirovi će da izgledaju ovako, sad ja njih mogu da napišem. Ne smijem ni da pogledam na sat koliko sam probio vreme, a nije strašno, nije strašno. Prema tome, kad to saberemo, dakle suma i C1 je jednako. C1, C2 sa C1 plus C2 dv in po dt minus C1 sa C1 plus C2 ip. I C2 je jednako C1, C2 sa C1 plus C2 dv in po dt. Dakle, to je ista komponenta i kod jednog i kod drugog koja potiče od ripla ulaznog napada. Ona će da postoji u praksi, u teoriji je nema na ovim tablama. Međutim, kad uzmete i zakačete sondu, vidite kako ćete da je vidite. I ovde će biti plus C2 sa C1 plus C2 i P. Evo, to je to. I ovo su izrazi za struje i C1 i C2. Ti izrazi kolapsiraju. I oni kolapsiraju kako? Kolapsiraju za slučaj da je C1 jednako C2. C1, čekaj, nisam lepo napisao. Ako je C1 jednako C2, dakle, C1 jednako C2. I
ajde kažemo to, prva stvar, onda je i C1 jednako. C1 jednako C2. Jedna polovina delim po dt, znači jedna polovina deli C2. I neka to bude jednako C, neka bude malo slovo A. To će biti jedna polovina, pa će biti CA na kvadrat sa 2 CA, znači jedna polovina CA, dv in, po dt, minus, jednake su kapacitivnosti, jedna polovina dp. A IC2 će biti jedna polovina CA, dv in, po dt, minus, nije minus, nego plus, jedna polovina dp. Ok? E sad šta je dalje? Ove CA-ovi, dakle, te kapacitivnosti su velike. I onda mali ripple, pogotovo kada se izdiferencira, će da bude nešto veliko, pa kad se pomnoži sa ogromnom kapacitivnošću, to će da se vidi u strujama. Kako će da se vidi? Ja ne mogu ovde da vam nacrtam, jer ja pojma nemam kakav je ripple. Nemam pojma kolike su kapacitivnosti. Međutim, ako mi je fantastično filtriran napon, što nikad neće biti slučaj, jer ćemo ove C1 i C2 istovremeno da koristimo za filtriranje napona vein. Ako je to idealno filtriran napon, ako još stavimo jednu dopunu, dakle, ovo je prvi slučaj, prva aproksimacija, a druga aproksimacija kaže ako je V in jednako veliko od V in, tada je i C1 jednako minus jedna polovina IP i i C2 jednako jedna polovina IP. I upravo ovo je ono što ćemo da koristimo u analizi i u crtanju dijagrama. Ovo nećete naći ni u jednoj knjizi. Ovo potiče iz prakse, iz merenja. To nekada davno, ja sam prvi put 92. godine pravio pre dosta godina sam prvi put pravio half bridge konverter i odatle ovo potiče. Dakle, ovo mi je matematika koja vam pokriva realan slučaj. Ovo će da nam pokrije tablu, dakle ono što ćemo da crtamo. Ovo nam daje kvalitativno, a ovo nam daje i kvalitativno i kvantitativno model. Jednostavno kolo nije moglo biti jednostavnije. Međutim, kažem, nećete naći u knjigama, nećete naći tu analizu i onda vas može zbuniti ulazna struja, može vas zbuniti struja kondenzatora, može vas zbuniti struja kondenzatora. Mislim da smo sada to vrlo temeljno raščistili. Ovo nije za kolokvij. Ovo je sada, za ispit može da dođe. Ok, to je bilo za prvi čas. Biće još jedan čas danas, ali kasnije večeras snimamo.